čestitam organizatoru na još jednom sjajno organizovanom sajmu i jedno čekam da vidim taj novi prostor sajamski, da vidimo kako će tamo da bude i poručujem svima da pišu priče, pišu prozu i da nas šalju na ovaj konkurs. Ja sam ovde više ne znam koliko dugo u žiriju, bili su to još neki drugi kolege, kolega Gocić je tu bio s nama, ali niko nije očekivao stvarno da će ovo ovoliko da traje, da će ovoliko da imamo 500 priča dobijemo i da dobijemo priče iz raznih krajeva i bivše zemlje i čak i iz inostranstva, tako da, eto, mislim da je sve prevazišlo naše očekivanja i radujem se sledećem sajmu.